Hello ljudi, danas sam snimao moju morning i moju make-up rutinu. Izgledam kao huran, ali nema veze. Ustala sam, oprala sam zube, prala sam kosu, sad ću vam pokažem šta sam koristila. Mokra mi je toško bijena u ovom nozi. Oh my god. Ovaj Palmolive šampon. Ovaj conditioner, kako se to zove? Ne znam kako se zove. Ovaj Intim Wash i ovaj peeling Victoria's Secret, 10/10. Zato što, to mi je najbolje koji sam probala sad, zato što je kao peeling. I onda kako ga protrljate, postane i kao pena, znači 10/10. I sada koristim ovaj mi je najbolje, sad kao moj body butter. Cherry Blossom, ovo je od Vilnea, znači iz Lilija. Predobro, košta poznam 6 dinara. Najbolja stvar na svetu. Obavezno koristim ovaj stik, ali mora da bude Alverde, prirodno. I ovaj običan za danas. Sad ću da perem lice sa ovom umjelicom, ovo je Tarina. Ima ovakvu kremu, super je. Vegansko. Ne znam što je ovo. Super. Ja ću stići da se našminkamo sad. I nokte. Aj, oj, bože. Pa dobro, šta? Lagano. Pa dobro. Sada skidamo ovo sklade. Da, to sam ja. I čistim kosu sa ovom četkom iz Aleksandra. Ono mi je top, iskreno. Znam da ne treba se čistiti mokra kosa, ali... Who cares? I hasn't. Tako da... Čistim. Onda nanosim ovo od Aldefazon. To je kao krema, ono 10/1. Kako može da bude 10/1? Znači, ja ne razumijem koji 10 stvari ono možda mi uradi za kosu. Ne... Znači, lažu. Znam, to je da slažu. Kosu sam očešila u roku 2 sekunde, ali mi toliko pada da je ovo strašno, svakog dana. Uzimam kao dve pumpice ovoga. I ovo. Samo prođem kroz kosu. Svetlo mi je ovdje užas. Koristim ovu vitamin C kremu, isto je iz Lilija, isto ona kao kolekcija, kao umivalica. Ovo mi je, kunavam se, jedna od najboljih otkrića i favorita 2023. godine. Stavila sam malo mnogo. Nema veze. Jaka mi pitate ili idemo u teretanu? Najčas. I idemo još da stavim ulje, mislim onaj sprej kao u kosu. Da vam pokažem sneak peek moje sobe na kratko. Haha, vidjet ćete tek februara kad bude izašao video. Sad koristim ovaj prskavac koji pospešuje rast kose, smanjuje perut i to. A no, nije da smrdi nego, brate, čudno. Naprskam to. Svuda to ne masti kosu. To je sa Instagram stranice La Natura se zove. Biljni sprej za kosu. Čini mi se da je od rozmarina. Ja naprskam tako sve. Jao, sliga mi se. I samo utrljate kao šizofreničari. Sušim kosu, ljudi, s ovim fenom. Ja ne podržam. Šalim se, idem da prosušim kosu, mislim da osušim, pa se javljam. Koristim ovaj korektor iz H&M-a, Cover Me Up. Hmm.
koristimo ovaj Charlotte Tilbury contour bronzer, nisam koristila nedelju dana. I koristim ovo rumenilo, ne znam koja nijansa, zato što je mnogo dugo. Malo ću da se setim s ovim hudinim i da stavim maskaru. I to je to. Stavljamo ovu maskaru. Samo što su mi trepavice nevidljive. To je to. Kako mi je lepa kosa oko kad ju peram. I sad mi se ne vidi koliko mi je zapravo loše lice. A slatka sam. Baš sam nešto lepo danas, stavila sam baš malo šminke. Obuvam se i idem na nokte. Nisam radila nokte. Brat u 7 mjeseci. Ali, sad ću vam pokažu što ću uraditi. Sam upravo pošla, Tara rekla da će da me vozi, tako da super. Idemo ovdje da jedemo, ništa nisam jela, mnogo sam gladna. Uvijek, kako sam nešto lepa danas, ovo je čudno, jako čudno, jer svaki put kada perem kosu, i ne našminkam se, izgledam kao goblin. Svaki put kada se našminkam malo i perem kosu, budem flawless. Ajmo, vidi ba. Jedi burek mrava. Ja sam zala burek, nisam jela mnogo dugo. Ovo je futbol, ljudi moji. Polećemo. Pijana su hodin. Story time. Ovaj opet pere prozore. Tara mu rekla ne, neće da vidi ništa. Ne, pa neće. Šta psuješ ti za ti mati? Tara se plaši da ne prebio. Kako su mi slatki nokti. Uvek radim ovakve nokte. Anđelu sam da uvijek usmorila više. Čekamo leto da radim drugačije, ali mnogo su slatki mišljokice. Reagujte na moje nokte. Wow, 10 od 10. Ej, ja radim 19. Tara. Pa reaguj. Na što? Na moje nokte. Ostala si bez teksta. Wow, tako mi se sviđa. To bi bilo to, zapratite me na TikToku. Hvala što gledam video. Pišite u komentarima šta želite dalje da vam snimam.